Radite sve fukarci. Kako da, a sve vam je fukarci. A sve vam je fukarci. Ništa ljudski uradili jeste, sve fukarci. Jutro ste došli. Pa nijeste znali. Znali koliko je prepisanih ljudi. Brate, a fino je bilo sa čitav dan normalno. Što nijeste, jutro ste prekinuli izbred veće nedelje. A nemojte.